Ćao dragi moji, evo me ponovo, ja sad stvarno na tom 18. ili 19. dan, imat ćete tamo na spisku. Radimo jednu divnu vežbu koju ja praktikujem od prvog dana kad sam saznala za nju i dan danas je radim kad god se setim, gde god se setim. Kratka, prosta vežba, ali jako efikasna. Današnja vežba se zove čarobni koraci i vaš zadatak je da u toku dana napravite 100 koraka i da se na svakom koraku zahvalite. Ja obično to radim kad idem na posao, to jest od kuće do stanice, i bitno je recimo kad hodate, ako imate neku maršrutu kojom idete, desna noga, napravite iskorak, kažete hvala ti, leva noga hvala ti, pa desna noga opet u sebi hvala ti, pa leva noga hvala ti, i tako neizmenično. Sad, nemojte brojati korake, znači 1, 2, 3, jer onda gubite fokus sa zahvalnosti, razmišljat ćete o broju, a nećete razmišljati o tome, o zahvalnosti na koracima. Negde 19 sekundi potrebno da se napravi 100 koraka, a vi svakako napravite više, jer to neće smetati. Einstein je prvi koji je rekao da se zahvaljivao na svojim koracima. Znamo sve koji je Einstein i uopšte ne trebamo da polemišemo o tome zašto je to radio. Vi se zapitajte da li se ikada u danu u svom životu 100 puta rekli hvala ti, ili se zapitajte da li ste se ikada zahvalili na svojim koracima. Ja neću ništa da vam pričam što se toga tiče, vi ćete vidjeti vremenom efekt ove vežbe. Znači, ako ne idete nigde, ako ste u kući, svaki korak koji napravite u kući je zahvalite se na njemu i tako ćete uspjeti da se zahvalite na 100 koraka napravljenih. U kući napravimo ih i više. Znači, bitno je da se zahvalite na svakom koraku koji napravite, da ih bude 100 i više i nemojte ih brojati. Znači, budite samo zahvalni na svakom koraku, vremenom će ova vežba ući u rutinu vašu kad god se setite, kad god ste negdje sami idete i padne vam na pamet, vi ćete se zahvaljivati i fantastičan efekt se stiče vremenom kroz ovu vežbu. Jedna lepa navika, jedna poučna navika, navika, ali kroz duboku zahvalnost. Znamo šta znači zahvalnost i negde, neću da vam pričam o tome, znači ujutru kada ustanete radite svojih 10 želja, spisak od 10 želja na čemu ste zahvalni u vašem životu, najzahvalniji. Možete da promenite spisak da ne bude kao prvog dana, ali koji se uključuje sada, neka se vrati na vežbu dan broj 1, da vide o čemu pričam. Nakon tog spiska iščitajte svoje želje na osob, na svakoj se zahvalite 3 puta, napišite hvala ti, hvala ti, hvala ti, to glasno izgovorite u sebi ili uz najdublju zahvalnost, ne ili. Nakon toga, u toku dana, znači ova vežba vam baš nije ni hitna, kažem, toliko vezana za jutro, za sad izbacit ću vam naravno. Bitno je da je uradite u toku dana, a kasnije kad god se setite, kad god vam padne na pamet, kad god ste u prilici, u sebi se zahvaljujte, a dok koračite mislite na tu duboku zahvalnost prema svojim koracima koje pravite. Eto, toliko kratko, ali efikasno, uveče naravno čarobni kamen. Idemo dalje, sutra je, sad ja ponovo 19. ili 20. dan, ne znam tačno, nije ni važno, vidite da video ne brojim, prosto nije mi to važno, nego je bitna ta zahvalnost koju ja osjećam dok vama snimam ovaj video. Volim vas puno, vidimo se u narednoj vežbi za preko sutrašnji dan. Mirna noć.